Dobar dan, ja sam Mihajlo Đurđević, a ovo je Senzel Market Report. Danas je 15. septembar 2022. godine. Prvo bih krenuo od jednog često postavljenog pitanja, a to je, dakle, kad se manifestuju efekti dizanja kamatnih stopa i neko pravilo u teoriji da se, dakle, to dešava od 6 do 12 meseci, dakle, nakon tog konkretnog podizanja, što znači da mi još nismo, tačnije kompanije, još nisu osetile, dakle, pune efekte i nije se u punoj meri odrazilo na njihove rezultate. Tako da, moja neka logika i neko mišljenje je dakle, postoji velika, gotovo izvesno da će biti 0,75 naredno podizanje, možda bude i 1%, zašto nije velika verovatnoća, a opet Fed u tom slučaju bi rizikovao da slomi celo tržište, jer oni ipak nikad ne znaju na koji način će se to jednostavno odraziti na samu privredu koja je uživala preko deceniju, dakle, možemo reći, ekspanzivne monetarne politike i povoljnih uslova, dakle, za investiranje i, dakle, i razvoj biznisa i da se bude neprofitabilan kao kompanija. Od makroekonomskih vesti imali smo inflaciju u Francuskoj koja je bila 0,5% month over month, projektovano je 0,4, 5,9 year over year, projektovano je 5,8, tako da 0,1% gore od očekivanja. Trgovinski bilans Europske unije je dosta gore od očekivanja, dakle, projektovano je minus 20 milijardi, zapravo je bilo minus 34 milijarde. Ono što bih napomenuo, ono što je interesantno za Evropu, to je da će evropska proizvodnja generalno svetu postati atraktivnija, jer jednostavno euro je poprilično postao jeftin, što znači važi suprotno, na primjer, za američke kompanije, jer vama je sad još skuplje da uzimate njihove proizvode ako imate evropsku alternativu koju ćete platiti 15-20% manje, a za gotovo isti kvalitet naravno da ćete se okrenuti Evropi, ali opet problem Evropi je da li će ona uopšte moći da proizvodi sa svim ovim problemima, tako da samo određeni segmenti tržišta će moći da nastave da funkcionišu, dok je nemački kancelar najavio već da postoji mogućnost, dakle, da će određeni segmenti privrede u Nemačkoj morati da jednostavno stanu sa radom kada dođe zima. U Americi smo imali core retail sales month over month, dakle, one su pale 0,3%, projektovanje rast od 0,1%. Export price index je pao više od očekivanja, dakle, minus 1,6%, projektovanje minus 1,2%. I import price index je pao 1%, projektovano je 1,2%. Imali smo, dakle, New York Empire State Manufacturing Index koji je pao za minus 1,5%, projektovan je pad od minus 13%, tako da to je generalno dobra stvar za ovaj indeks. I imali smo Philadelphia Fed Manufacturing Index koji možemo reći da je bitniji i on je pao 9,9%. A projektovanje rast od 2,8, tako da generalno nije dobra vest. Retail prodaje, dakle, malo pre sam spomenuo core retail prodaje, ovo su retail prodaje, one su skočile 0,3%, projektovanje skok od 0,2%. I year over year su porasle, dakle, 9,37%. Industrijska proizvodnja u Americi je pala 0,2% month over month, projektovanje rast od 0,1% i year over year je skočila 3,68%. Kasnije tokom dana ćemo imati business inventories, to je jedan, možemo reći, bitan makroindikator, i retail inventories excluding auto. Indeksi generalno mislim da neće baš najpozitivnije reagovati na ove makro vesti u Americi, dakle, generalno dosta njih i prati ovaj manufacturing index, pogotovo Philadelphia Fed Manufacturing Index, takođe retail prodaje nisu nešto preterano iznenadile, tako da generalno vidjet ćemo danas svakako će biti interesantan dan. Od vesti za kompanije imamo Netflix koji je dobio upgrade od Evercore-a i on je dobio outperform. Smatra se da će im porasti, dakle, prihodi zato što će imati taj ad supported način gledanja i tu se smatra da će imati za narednih godinu dana oko 40 miliona
korisnika, što će definitivno uticati, dakle, i na porast njihovih prihoda i na njihovu profitabilnost. Roche je takođe dobio outperform od Credit Suisse-a, dakle, oni smatruju da će on imati pristojan rast za ove uslove, imaju jak pricing power. I imamo Zotys, kompanija koja planira da kupi Eurox iz Australije, tako da fokusirajući da će postojati akvizicija. I napomenuo bih da su se Putin i Xi Jinping tačnije danas sastali i oni, dakle, pričaju o svojim odnosima koji definitivno vremenom postoji sve jači i stabilniji. I dakle, imali smo globalnu privredu, a sad imat ćemo neku privredu podeljenu na dva dela. I ono što je interesantno, indeks koji je meni onako lično interesantan, to je indijski indeks, jer možemo vidjeti nekako da biće dva bloka, biće s jedne strane Evropska unija, Amerika i ostali njihovi saveznici, s druge strane Kina i Rusija, što bih opet napomenuo da zajedno Kina i Rusija čine negde oko 20% globalnog BDP-a, dok sa druge strane je, dakle, Amerika sa njim saveznicima neuporedivo veća ekonomija i to se neće promeniti u narednih nekoliko decenija sigurno. Ali ona država koja je vrlo interesantna, to je, dakle, Indija, jer Indija može sa obe strane tačnije da se rađuje. Oni imaju taj anglosaksonski način poslovanja gde imaju jako berzu i opet su neko mnogo transparentniji po pitanju finansijskih izveštaja nego u Kinezi i naravno Rusiji. I oni su tu opet neko ko bi mogao da ostvaruje benefite sa obe strane, što se i do sada dešava i da jednostavno i da radi, imaju i jake, mislim, sve bolje kvalitetnije kadrove koji generalno idu na zapad, ali dosta njih sada i ostaje i radi u indijskim, između ostalog i tehnološkim kompanijama, kod njih se isto dešava dosta inovacija, a opet su vrlo izazovno tržište za strane kompanije jer imaju specifičan mentalitet, tako da nekako opet indijske kompanije su one koje imaju veliku verovatnoću da, naravno, mnogo veću od stranih da uspeju na indijskom tržištu, koji postaje sve i jača ekonomija i bitnije tržište nekako. Tako da, naravno, ništa da ovog nije finansijski savjet, neophodno uraditi sobstveno istraživanje, ali eto, to je jedan onako indeks koji je poprilično interesantan, jedna ekonomija koja je poprilično interesantna. Još bih napomenuo da se dešava od 2007. najveći inflow kapitala, dakle, na indijsku berzu. To je to za danas. Hvala vam i vidimo se na berzi.